Sir. Sačuje Bože, a? Kao kromanjonac. Kromanjonac. Vigo, ovaj baće, vrate, ono, pa, fazom, vrte, prebiće ih sve tamo, da, da, da. A gde je mene, boli kurac? U napucu mi sako... Kad skočio na Marka, ovog Marka kad skočio isto. U Marka sam teo biti, da. Ovo sam htio da picnijem jednom ovog izma, ovdje sam uvijek izma se krilo bio. Ubio bi ga ni letalo tamo. Ne bi ga Bog spasio. To sam gledao. Ništa mu radio, nisam napao me prvi. Prolazi ti očešava mi se. Očešava mi se? Uz ovako naš. I ono lijepo kažem kralj, pa to ono to ulazi divlja, divlja, divlja. Naš. Kažem, ne ovdje divlja. Bolje mi je, bolje mi je. Odkam sam očan ti je. Šta ti je tu? Tablete, vješ? Ne, ne. Vješ, to je stoma. Tablete. Ono je Janjoš, hoćeš jedna, mogu ti vam jedna? Ne, ne, sve kaj da bi. Sri kralj. Ne, gleda su grad. Kajiš, kajiš. Ovo ti je vežba za pravanje pada, trening za pada. Evo, ja sam mislim tvoj naput, ono, ono kad se sođe. Ne, ne. Ja, reći, vidi, ja nikad ne idem. Evo, kunik, ja nikad ne idem nekoga da udarim. Armatori su... Kontra, krene kontra. Skroz mi, meni posle bude žao. Razumeš, ali imam, znaš, možeš, možeš, možeš. Kad mi takne, nemam, kunik, brate, rođe bi upalio. Kazno, druže, osuđenje, bre. Sad nema ništa. Nema ništa sam, joj, kad ono, moram da se pojavi, onda šaljem, ono, a kurac, ono, treći put, ono, moram. Ali u suštini, samo se zajeba, samo se sprdam, nisak im se nikad ne sviđam, samo zajebancija, vjerujem. Samo se sprdam, šalim, sprdam. Da, neko kapira to tako. Da. Ne, ne, ja ljude koji, s kojima se zajebam, njih gotivim. Kapiraš? Jeste mene vidio nekad sad zajebam sa Miljkovićem? Što nekad se sprdam sa ovom Milicom Dugaču, ovo je vamo, neću ne spominjem. Znači, sprdnja, šala, zabava, razumeš? Tu otprilike sa momcima koji su mi okej. Pa ko je u kraju, brate? Da, brate. Znaš ti, mi, brate, u društvu imamo neke dramosere. Čim moraš kada se idem kući, znaš, kao daj, nemoj da se, nemoj da smaraš. Naljuti se, znaš, kao nemoj danas, svijek ima neki izgovor, znaš, kao tipa, joj, ne znam, toplu čorbu, znaš, kao nije bila vrela, kao, onda, znaš, njih ne zajebam. Ali obično sjedimo jedni drugi na zajebam, podjebam, znaš, ono, standardna sprdnja. U bolnici se živo zajebao, u bolnici, znači, nekoga ne zajebao. Znaš, tamo kad me vidi, njim dobro. U bolnici kad dođe, dođe nama ministar zdravlja. Imamo majicu neku sa štrumfom, guzi štrumfer neka majica, devine za nikom i donora. I ovo je usto, bilo lepo vreme, ja obukujem u majicu. Nisam ni znao ko taj don dolazi, nema pojma. Tad sam bio šef obezbeđenja, šef vozna parka. Ja šef u tehničkoj službi. Nema šanse auto da izlazi neki jedan ponoš. Pito mi je ovo tu naše radnike i to sve. Sve može. Pa god, slobodne dane, godišnje dane, sve može. Ali jedina, znači jedini segment, znači tehničke službe koje radi besprekorno. Nijedna pritužba nema. A sve znači mi radi našo drugari, ovo ono, sve to. Bilo je tu meni gimnastike, razumiješ, dok ih nisam. Sad mi je ušao tu par nekih idiota, ali sad ovaj jedan neplaćenom. Naš, ali uglavnom ekipa brutalna. Tu sam ja ugradio klimu, televizor, kurac. Sve sredio ono, sa početka? Ne znam. Nisam ni pitao ženu, ja gledao djecu. Nisam ni pitao. Pa što sva sad ne jesam, nisam ti mi kurac. Stari na koje ne može utišeš na drase, kod njih se kira. Oni su mi rekli da je sve ovo redio, ja im vjerujem. Znaš, ako ne možeš, ne ću. Znaš. I dolazi ministar. Ja bih zaborio kakvu majicu imam, jebote majicu, otkud ja znam šta sam obukao, druže. Uvjetru što je sanjiv, ne znam gdje levo. Jedva da se dovuče dok upatila, no. Došli jedan se dok se ne rasane kraj. Se smanjimo u toplu vodu, sve hladnije, hladnije. Ne bi da se malo skočo pizdio, razumiješ da izdješ? Ja mogu da se rasane, topla voda, uninavam se, druže. U kunja. I ja došao, mater, tu ministar. I ja ti, brate, samo onako bitav i blesav. Sa svima majicama. Iđe mi jedan doktor, kaže, Miljani, jesi ti imao neku drugu majicu da obuču? Pa, aj, ja, nisam, rekao, bolim tako. A nisam namjerno.